Pristijan Kamik. Pristijan Kamik put nije u lošem stanju toliko, deo je slot 1, deo je pre, čini mi se, dve godine popravljan iz programa nekategorisanih puteva. Veće problematike i veći problem je na putu Kamik Cerer Del, koji sam, ne znam da sam ga malo čas pomenuo, koji će biti rađen iz ovog programa nekategorisanih puteva ove godine. A Pristijan Kamik ćemo, mislim da smo prošle godine tamo krpili udarne rupe na tom potezu Pirot Pristijan, tako da ćemo, ukoliko stignemo i ukoliko potrebe pokažu, da malo saniramo taj putni pravac u smislu neasfaltiranog dela, ali generalno taj putni pravac Pristijan Kamik nije u tako lošem stanju.